Dobro jutro, Borivo i tebi i svim našim gledalcima sa regionalne deponije Pirot. Nekoliko je razloga zbog čega smo upravo na ovo mesto ovog jutra. Moj sagovornik je direktor ovog preduzeća Nebojša Ivanov. Direktor dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim slušajacima i svim damama. Koristim priliku da čestitam 8. mart, dan žena. Za mene je lep praznik, praznik koji nas obavezuje da vodimo računu svima aspektima, o prisutvu dama, žena u javnom životu, u životu gde se donose odluke, odlučuje, tako da mislim da je danas prilika da pored redovne aktivnosti koje sprovodimo da je iskoristimo tu priliku i da ja kao direktor pošaljem poruku i ja se radujem tom prazniku. Na početku razgovora najpre možemo da govorimo i o postavljanju meteorološke stanice prve u Pirotu koja je upravo iza nas. U toku je samo postavljanje dokle se sa ovim stiglom jer će ova meteorološka stanica učiniti Pirot vidljivim i na mapi Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Pa iskreno da budem i taj projekat smo počeli da realizujemo od juna ili jula prošle godine, znači prosto je šest meseci tokom prošle godine dok pripremimo projektnu dokumentaciju i finansiranje i mogu da budem, kažem, zadovoljan i srećan što smo uspeli definitivno da nabavimo, montiramo automatsku metrološku stanicu. Postoje dve činjice, automatska metrološka stanica je nabavljena uz pomoć donacije vlade Republike Slovačke, to je konkretno ambasade Republike Slovačke u Beogradu kroz pro razvojni program Slovačke Republike za pomoć državama koje pristupuju u Evropskoj uniji. Taj projekat ukupno vrednost automatske meteorološke stanice je nekde oko 25.000 eura. Vlada Republike Slovačku učestvuje donacijom 10.000 eura i e, posle svih tih procedura projekta javne nabavke u potpisanog ugovora mi imamo isporučenu automatsku meteorološku stanicu koja je preključe 6. marta fizički montirana od strane Republičkog i meteoroškog zavoda Srbije. Stanica je fizički montirana, očekujemo током нареден неделе, најкасно 10 наредни 10 дена да софтерски се повеже, сите податоци да се софтерски повежува да буду присутни на сајту Републичкото климатолошко завода да Србија, да биду присутни и на нашем сајту, така да градјани Пирота, Пиротското округа могу да користе свете податке. vi kao mediji možete da koristite sve te podatke u realnom vremenu, znači svakih dva minuta se menjaju podaci na automatsku metrošku stanicu i Mi smo krajem prošle godine potpisali sa direktorom Republičkog i meteorološkog zavoda ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, koji obezbedjuje dve stvari. Prva stvar i ključna za imeš Pirota, obezbedjuje da svi podaci budu prisutni na sajtu Republičkog i meteorološkog zavoda, koji se preuzimaju od strane centralnih medija, sve ostalo. Tako da Pirot definitivno sa postavljanjem automatske meteorološke stanice biće prisutan na mapi Republičkog hidrološkog zavoda i normalno bit će prisutan u izveštavanju medija o vremenskim uslovima. Kada govorimo o saradnji Regionalne deponije sa Ambasadom Slovačke u Srbiji, juče ste bili u Beogradu na forumu koji je ova ambasada organizovala i tamo ste i predstavili rad vašeg preduzeća. O čemu je bilo reći na tom skupu? Pa juče Ambasada Republike Slovačke organizovala jedan forum sa učećenjem predstavnika vlade Republike Slovačke, biznis struktura Republike Slovačke sa učešćem predstavnika Ministarstva zaštite životne sredine Republike Srbije i predstavnika lokalnih samouprava pošto regionalna deponija Pirot i grad Pirot je primjer dobre prakse kako i na koji način od projektne dokumentacije do aplikacije za sredstva, do realizacije sredstva se koristi oni su hteli da predstavimo regionalnu deponiju Piro, da predstavimo taj projekat i za nas, za deponiju i za grad Piro, mislim da je bilo zadovoljstvo i bilo čast da predstavimo celokupan taj projekat, da predstavimo rad regionalne deponije, da predstavimo planirane naše aktivnosti u narednom periodu koji idu u smeru, u smeru kvalitetnog upravljanja otpadom u skladu sa evropskim direktivama, tako da da kažem, dobili smo jedno priznanje što u jednom vrlo kratkom roku od projektne dokumentacije, aplikacije realizujemo jedan projekat i što je najznačanije, od strane ambasade Republike Slovačke dobili smo podršku da i tokom ove godine apliciramo sa određenim projektima gde su oni spremni ponovo da nam, da kažem, pomažu na način koji je adekvadan i koji je u skladu sa instrukcijama vlade Republike Slovačke za pomoć državama koje pristupuje Evropskoj uniji. Dakle, ova saradnja će svakako biti nastavljena, o tome se i govorilo juče na ovom forumu. Kada govorimo o drugim uređajima za merenje, recimo za merenje kvaliteta vazduha, postoje li neke naznake da će i ovde biti instalirani ovakvi uređaji? Pa, pa hoću da kažem na inicijativu gradonačelnika magistra Vladana Vasića, koja je negde pokrenuta pre mesec dana i na inicijativu Zavoda za javno zdravlje. Ja sam juče postavio taj problem kako i na koji način da se obezbede sredstva iz donacije za finansiranje postavljanja stanice, automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha. Nažalost, Pirot, ne samo Pirot, mnogi gradovi južno od Niša Nemu, automatsku stanicu za merenje kvaliteta vazduha i mi kao institucije koje normalno se bavimo, grad, sve institucije koje se bave kako i na koji način utvrditi kvalitet vazduha i koje mere preduziti, nemamo te egzatne podatke i ja sam iskoristio tu priliku da promovišem tu inicijativu, da promovišem tu ideju koja je naišla na mogu slobodno da kažem, na odobravanje. E, veličina tog projekta je, taj projekat je dosta skuplji, veličina tog projekta, kažem, okvirno ne obavezuje ni vas ni mene u ovom momentu, negde oko 100.000 eura, ali to je pun kapacitet opreme koja meri kvalitet vazduha, sve parametre, prisutstvo teških metala i koja meri PM čestice 2,5 mikrona koje su svim nalazima medicinske struke, vrlo opasni za zdravlje ljudi i ja se nadam da e, ta inicijativa i gradonačelnika e, grada Pirota, gospodina magistra Vladana Vasića, inicijativa Zavoda za zaštitu zdravlja i naše skromno učešće koje imaju iskustvo u pliciranju, dobijanju tih sredstava i na neki način pojedina tehnička rešenja uz učešće e, i Agencije za zaštitu životne sredine, koja na neki način je principal kontrole vazduha i merenje kvaliteta vazduha u Srbiji. Nadam se da naćemo rešenje, a veratno e, prestoji da se formuliše projektni zadatak, da se formuliše projekat, koji su tu parametri koji treba da se mere. Mislim da je tu neizmerno i ključno učešće Zavoda za javno zdravlje i gospođe Elizabete kao direktora Zavoda za javno zdravlje, konsultacija Agencije za zaštitu životne sredine i kada formulišemo to projektno rešenje, kada formulišemo obim i kapacitet opreme, mislim da ćemo u sledećoj fazi tražiti način kako i na koji način da se obezbede sredstva i ako u tom pravcu svi realizujemo svoje obaveze i imamo utisak da možemo vrlo brzo da instaliramo i takvu automatsku stanicu za merenje kvaliteta vazduha. A sve to pokazuje da Pirot ima jedan kapacitet da u novim uslovima na jedan savremen, normalan način utiče i donosi mere za zaštitu živote sredine, za zaštitu zdravlja ljudi, jer mislim na kraju krajeva sve mi možemo da radimo, ali ako svojim aktivnostima ili aktivnostima drugih subjekata ugrožavamo zdravlje ljudi ili ugrožavamo životnu sredinu, sve ostalo je bespredmetno ili nema tu vrednost. Tako da, u ovom momentu kažem da juče, moj zaključak je da juče ta inicijativa je podržana da postoji razumevanje, da postoje deo proizvodjača u Slovačkoj koji proizvode tu opremu, da postoje deo proizvodjača u Češkoj koji proizvode tu opremu, da postoje deo proizvodjača u Nemačkoj koji proizvode tu opremu i mislim da ćemo u budućem periodu posle tih pripremnih radnja otvoriti tu priču kako i na koji način da bude i taj problem rešen u Pirotu. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama i uspešno e, et... da. Hvala takođe. Čuli ste, dakle, u toku je instaliranje automatske meteorološke stanice. Prva očitavanja očekuju se u narednih desetak dana. Već se ovde mogu čitati neki rezultati na deponi, ali za desetak dana i na zvaničnoj mapi Republičkog hidrometeorološkog zavoda. I čuli ste više o inicijativi da Pirot uskoro dobije i automatsku stanicu za merenje kvaliteta vazduha. Toliko ovog jutra sa regionalne deponije i meni ostaje samo da i u ime ekipe regionalne televizije je Pirot. Svim damama poželim srećan praznik.